Dobre, kako sam sa... Gdje je sako? Ljubiću, ajmo, Anđelka, vreme je. Ajmo! Nemoj, smiri se, ljubav, vidjet ćeš, budeš video ogroman pano koji su napravili plakat sa naslovnom stranom časopisa. Uduševit ćeš, znaš koliko je divno. Ajde, borim. Anđelka, tu su novinari, ajmo, vreme je. Ajde, moraće, ajmo. Ajde, čao. Jao, vi ste čovjek sa naslovne strane časopisa Anđelka, jel da? Ja sam. Izvolite. Veoma ste preuzeli veliku odgovornost, ovako mislim. Pa jesam, ali moja devojka me zamolila da budem na svoje strane, rekao pa ajde, i tako sam se slikao. Da, pa mislim, divno, vi ste veoma ovako smeli i hrabri. Jesam, ja sam iskren čovjek. Pa da, mislim... Znate, retko je da čovek priča tako otvoreno o svojoj erektilnoj disfunkciji. Razumete? Pa čemu bre? Anđelka! Jebim li ti! Samo mi objasni, šta znači ovo? Pa da si ti ljubavi? Pa sam da sam ja. Koji ti je ovo naslov? Erektilna disfunkcija i kako živjeti sa njom bre? To misliš, pa to se nozi na tebe. Bože, šta ti je? Na tebi ovo leto je pravo vreme za ljubav. Pa što to nisi stavila kao naslov nego ovo? Ovako svi misle da ne može da mi se digne. Bože, pa prviš, pa što je s tobom, čoveče? Ostalom, David je to smislio, onda čovek mak. Ajde, moram da se spremim za govor. Bolje bi te. Šta je tebi smešno? Preslatka, ja? Jedi govno ti, šut. Jova, ne. Što je ovo, bro? E, šutnem u glavu, buljavi, vidjet ćeš. Vidi ga, stavio viklere i čita. Dobar dan svima. Dobrodošli. Drago mi je što vas vidim ovde sve. I za početak moram da vam predstavim svog partnera u ovom poslu. David! Kakav frajer, šmekerčina. Još jedna osoba koju takođe moram na početku da vam predstavim, to je moj dečko, Andrija, inače lice sa naslovnice. To je moma kojem se ne diže. Moramo da počnemo? Da, počnemo! E pa ovako, za početak bi zaista, zaista od srca želela da se zahvalim svom timu. Jer, guys, you were great! Yes, yes, yes you are! Mislim, za one koji ne znaju, društvo, bili ste... bombona, što se kaže u našem narodu, naravno. Naravno, morala bih i poimence svima da se zahvalim, jer oni to zaslužuju. Hvala, Sofija. Hvala, Ana. Ne, dosta nima potrebna. Katarina, hvala takođe, 10 pošiljaka. Okej. Hvala komšinici Zori, koja me zaista nadahnula. Hvala divnim ljudima iz parking servisa, koji su imali razumevanja kada je za to trebalo. Hvala svima vama koji na pijaci ostavite nama ono što nam je potrebno, jer to nam čini dan i lepšim i lakšim. Tako je, da, naravno. Jer, u čemu je caka? U tome kako se postaviš. Dakle, moraš da se postaviš, da sebe postaviš, da nađeš sebi poziciju iz koje delaš, jer u čemu je fanstva. Ne možda se ostaviš nekako. Nema toga, dakle, šta je fora? U sebe, i sebe, i zato ja format, i zato u svoje ime. Svataš li? U sebe, i sebe. I jeste, da, istina, da sam na naslovnu stranu stavila sliku svog dečka, ali ovaj prvi broj ja želim da posvetim svojoj majci, koja je uvek bila tu za mene. Hvala, majče, vidite li, te je bila divna, ona je stala u tom. Evo je, evo u čemu je fora? Mislim, svi znaju da je žuti šećer prijatelj dobrog i zdravog kolača, to je u redu. Ali, kad mutiš belance, znači ti moraš da staviš prstohvat soli i malo kore od limuna da marendaš. U tome je fora. I onda to belance, ne možeš da izvadiš iz tepsije, bukvalno. E sad, dok to držiš u redu, znači to se krčka i ti imaš bukvalno 10 minuta slobodno za sebe šta god. Tampon kad stavljaš, znači fora je da zauzmeš dobar položaj zbog mišića vagine. Dobro, okej, to ćete pročitati sve u broju, naravno, novom, najnovijem broju, prvom, zapravo, Anđelke. I hvala vam još jednom svima što ste došli. Hvala vam!
našim jedrima. Love you all. Mua. Još jednom hvala. Hvala i tebi, ljubavi, sve ste rasterala. Svi su otišli tamo u drugu prostoriju da jedu i piju. Hvala, stvarno hvala od srca, hvala. E, sad bismo mogli malo pre muzike da se zagrejemo. Ja kažem an, vi kažete Đelka, ja kažem an, vi kažete Đelka. Objašnjavate vaš uspeh? Evo, iskreno mogu da kažem da je za moj uspeh zadužen moj divni dečko Andrija. Uskoro ćemo se i venčati i evo, ja bih to volila ovako premijerno za vas da kažem. Čestitam. Hvala. Znači, on je zadužen za vašu ideju koju ste sproveli za čas. Pa, dobro, iskreno ovako to ide. Ja se savjetujem sa njim, ali na kraju radim apsolutno suprot od onoga što me on savjetuje i tu uvek upali. Aha, pa, ja sam muškarac. Imala vas, kako smo to pitanje, zaista nemam ne. Mislim, ovo je popriličan uspeh. Pa, da, jest. Vi dugo poznajete Anđelku? Pa, živim sa njom nekih 10 godina, tako da mogu reći da je poznam. Aha. Mislim, dobro, baš ste Srećkovići. Pa i ona je Srećkovićka. Mislim, što je mene upoznala, razumeš? Ako me razumeš. Da. Pa dobro, znači, vi ste joj pomogli oko realizacije. Ne samo da sam pomogao, ovo je moja ideja. Ja sam joj rekao, Anđelka, idi piši, bre. Zabavi se. A ja ću da se pobrinem za sve ostalo. Jer ona baš nema tako nekog smisla za biznis. Ona više tako tandara, ovako nešto prtlja, tu pišete, tako se viće. A ja sam taj koji u stvari se time bavi. Da. Tako da u stvari ovo sve je moja ideja. Jasno. Ali nemojte joj reći, molim vas, da joj ne bi slomili srce. Ne. Neću joj reći, moram da je pitam šta misli o tome što ste mi rekli. Nemoj da je pitam, upravo to pričam. To nije posao. Ja upravo kažem, nemoj da je pitam. Alo, mala. Bez brige. Mala, dođu vam, vidi. Šta misliš, to će biti hit? Da smo napravili dobru stvar. Ma, Anđelka, bit će hit, garantujem ti, ej, garantujem ti. Aj, stoji husto, Boži uši. Ma, uzdravlje, ej. Niš, malo je se tu mrđam, ej. Ajde. I, Andreja. Andrija. Šta ti misliš? O čemu? O časopisu. Hoćeš iskreno? Evo, gledaj ovako. Kako pronaći getačku? Cirkulacija. I kako je poboljšati? Kako naći dečka? Da. Šta raditi u braku? Iskreno mislim da će ovo biti popularno među sredovečnim ženama i debelim muškarcima. Biće hit, kao što sam i mislio. Anđelka, nema negativnih komentara. Stvarno? Pa ti si očaravajuća. Jao, daj sad očaravajuće, nemoj da preteruš. E, šta ti, poslušaj, ja bukvalno ceo život radim sa ljudima. Znaš, sradim. Ti si, ja nikad u životu nisam srao nikoga kao što si ti. Ti si harizmatična. Ti si puna empatije. Ti si... Šta je? Pa ne, ništa, samo nekako me gleda malo Andrija. Pa šta, pa dobro, pa pofali malo i mene, pa evo ja sam na naslovnoj strani. Dobro, lepo si ispao, zaista. Da, ti si. Šta si smešao? Izvinite, ali samo mislite, šta si smešao? Samo završim ovaj... Ti si simpatična, veruj mi. Ja mislim da ćemo mi zaista uspeti. Jo, hvala ti puno, znaš koliko mi znači sve to stvari. A meni znači još više, veruj mi. Ne, baš ja imam utisak nekako da tako dobro funkcionišemo zajedno. Mi možemo da pokorimo sve. Svet, sve ljude, sve. Dobro, meni ovo, evo, izbavi. Tako da, evo, on me opet gleda. Mislim, ja nešto ne radim kako treba. Ne, opusti. I šta kažeš, kako ljudi reaguju? Pa kažu, pa reaguju fenomenalno. Ja bukvalno ne znam kako bih ti to opisao. Dakle, svako je odušenje, svako... Zemlje, monitor, mogu nešto te pitam? Jel ti smetam ja ovde? A ti možda smetam ovde? Ček, znači, ja tebi smetaš? A ti smetam? Ej, a ti ovde smetam? Ej, gde si? A ti ovde smetam? Znači, šta je s tobom? Misli ti ludi, si ti normalan da tako se ponašaš? Šta ti bre s ovim gušterom? Ovde tu se muvaš s tim bre.
Šta radi? To na moje oči ovde, bre. Svašta, šta je s tobom, jesi ti normalno? Zapilio s ovim njegovim farovima, upalio tuga i ovako gledaj po tebi ovako. Ti si to ljubomor. Pa nego šta sam nego sam ljubomor? Na koga, na mog kolegu sam ljubomor, što je ljubomor? Ovo kolega, a ko je ovo tebi kolega, ja sam Duško Vujošović, evo ja tebi da kažem. Stvarno? Da. Svi, nešto mi je ova situacija toliko poznata, nešto ne mogu se setiti odakle mi je ovo se. Da, sećam se, samo što smo bili u suprotnim ulogama. Šta, ne dopada ti se? Nije ti zabavno? Izvinite, možemo samo par pitanja? Evo, pa nema to više sam mislim. Ajde, dobro, može, naravno, okej. Dakle, časopis nosi vaše ime. Jeste Anđelka, da. I zanima me šta sve može se pročita u njemu, šta sve možemo da nađemo? Ne, ne, to je, verujte mi, jedan, da tako kažem, vodič za žene svih generacija, ali, naravno, mogu najviše se pronaći u žene koje su mlade, mislim, hoću reći, u duši i u telu, u srcu. Dobro, znamo kakvo je tržište kod nas. Ima li mesta za časopis poput vašeg da se nađe na našem tržištu? Ima li si takvo tržište da mi se smevete, pa to su ove gluposti, vas radim. Mislim, to ćete vi sećati, naravno što piše. Ali ću da kažem, mislim, oni se bave nekako, znate, onom spoljnom lepotom, nekim glupostima, nekim površnim nekim temama, a ja se ovde bavim unutrašnjim lepotom. Znači, onim što je u srcu i u duši jednom čoveku, odnosno ženi u ovom slučaju, i zato je sve u prvom licu. U prvom licu. Da, da, to sam ja smislila kao sve, zapravo sam pisala ja. I zapravo se radi o jednoj ženi, pravoj ženi, odnosno o meni. Pa da, to je super, uopšte nije narcisa. Hvala, da, da, pa da, to ja isto, da. Pa kako nije, pa nije, pa čekaj bre, daj to vamo, pa daj mi diktafon, ej! Izvinite, molim što kasnimo. Izvinite, on je kriv, nisam ja. Dobar dan. E, onda da krenemo iz početka. Dobrodošli na kurs ornitologije. Otorinolaringologije? Ornitologije. Ja ću danas biti vaš vodič. Ja se zovem Petar Pica, zvani Kobac. I drago mi je što ste došli u ovolikom broju. Ovo je do sad najveća grupa. Hvala. Nalazimo se u ovoj šumi, kao što možete da čujete i da vidite, prepuno je ptica. Odmah na početku da vam kažem da su mužjaci, muške jedinke, zanimljivije, šarenije. Šarenije, a muške? Da, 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 pa to je zbog toga zato što mužjaci moraju da privuku, zavode i na kraju da se spare sa ženskim jedinkama. Da, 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 sva sreća, pa nije tako, mislim, kod nas ljudi, jer ja stvarno ne znam kako bi se ponašao da sam moj nešto tuz kao sredi. Pa što, ja kao nisam sređen, šta ne razumijem? Pa, nekad si se više trudio. Da, ona stavila ovu rotkapnu na glavu i misli da je šik. Uostalom, što bi se sređivao kad alkohol odradi svoje? Za mnom. Ajde, manđarka, ajde, ajde, ajde. Dođi među prvi tu. Brši! Čekaj, stavljaj. Takav most. Ja da se pitam, ja bi proterao ovuda. Može da žura ovi ljudi, ljubavi, daj ono energetsku čokoladicu, molim te. Ne, manđerke energetsku, nego imamo ovu neku, eti. Pa neću, ovo nije energetska čokolada. Pa nemam drugu, jestivo je, jedi to, šta sad? Pa neću, hoću svoju energetsku čokoladu. Daj mi to će da pojedem, a ti lovi neku ticu pa jede. Pa dobro, gde žurite, mislim, možda bolje da malo razgledamo iz mesta, a? Ja sam mislio da ćemo da gledamo ptice, ne da se pentramo ovde da ih hvatamo žive. Tiho! Gledajte tamo, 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 napred, napred. Gledajte, tamo gde je kućica za ptice. Ono vrabac? Nije, to vam je izvanredan primerak žutovoljke. Ono je vrabac, bre. Nije vrabac, liči, ali nije vrabac, pogledajte bolje. Ja vidi. Da, a... Ono je malo podgojeniji vrabac. Nije vrabac, a! Nije vrabac. Ovdje ništa ne mogu. Hajde. A ste mi padneš? Šta to, tu imamo što? Pazi! Kako ide ovaj vodič, ko da će da nas nadleti reptilosaurus? A ne vrabac! Čuti, prekiše. Slušajte.
Jo, Bože, šta se to čuje? Kako nekako je tužno. Kao da plače neko. Jel da se tako čuje? Jest. To su vam dve žalosne grlice. Njih je lako prepoznati. Zato što su uvek u paru. Mm-hmm. I... Što onda plaču, mislim, ako su u paru? Pa zato što su u paru. Zato i plaču. Ajde. Kobac, pa čekajte, pa stanite da vam... A, što ste sad tužni? Andrija! Da, da, tu sam, grlice, žalost. Kuku majko, ovo ono. Jo, Bože, vidi koliko su slatke kad lete, lete, lete. Ptice, selice. Ali stvarno da vas pitam, što oni onako staju u ovo slovo V kad lete? Mislim, zašto ne stanu neku kolonu, na primjer, kao neko slovo I deformiraju njim i to je? Odlično pitanje. A odgovor je jednostavan. Znate, kad ptice lete ovako u obliku slova V, one zapravo formiraju obrambenu liniju i tako se štite od drugih ptica, grabljivica, predatora i tako. Da, a time i zahvataju veći prostor i tako lakše stižu do cilja. Da, da, hvala. A jer kad idu u koloni, kad bi išla, znaš, onda bi ova jedna zakočila i ova bi je kljunula u guzicu. Mislim, razumeš? Jer bi mogla, morala da stane, odmah ne bi mogla da zakoči. Da. Da, pa dobro, ti svakako znaš za to kljusanje u guzicu. Mislim, tebi to nikad nije bilo strano. Te, tebi smešno, da li te dobro? Ovako, da vidimo šta ste zapamtili, ne viri. Koji je ovo zvuk? Ajde, čekaj. Češljuka! Bravo. To sad bih i ja znala isto. A, da vidimo. Sad! Pa kanarinac! Aj čuti, ajde briši, pa peci puci ovde. Ajde, idi više, šta smetaš, pusti ljuda da im oni nešto kažu. I reci Kevi da stavi ručak. Obogu, čoveč, nervira me svaki dan. E sad da vidimo ovaj zvuk. Ovo je detlić. Bože, večito se ti nešto praviš pametan i duhovit. Ovdje su ljudi došle žene što da nauče Andrija, a ne da vataju zijale ovdje i bleje tako i izmišljaju neke glupe fore. Mislim, stvarno bi mogo da malo spustiš loptu i malo se priključiš. Ovo a ovo je zvuk kokoške koja me prati ceo dan. Ali ja sam pogledao. Jučeš ljugar! Šta stojiš tu? Idi bre kući kad ti kažem, ajde! Sad ćemo da recitujemo istu mantru. Idemo. Inspiracija. Ja sam mislio da smo mi odustali od toga. Jel verglaš ili ćeš da upališ, ne? Ajde, kao šta ti je, bre? Što ti si načisto poludo? Spravila rusku. Jel ima nešto u frižderu? Ima li nešto da ja am u frižderu, nešto am? Bi da značilo da si ubacila u treću i da ima. Dobro. Hajde, daj nešto dobro. Evo što meni nije jasno. Meni nije jasno koja je poenta milion kanala kad nema ništa bukvalno što bi gledali. To isto kao sa ženama. Pokušavaš da ih imaš što više za života, iako ih je većina potpuno negledljiva. Što si odvrtan? Što si debil? Fuj. Mislim, ja sam najlepša, jel? Šta? Gledaj sad. Nemoj sad da je gledaj sad, nego odgovore mi na pitanje. Molim te, pregledaj dnevnik, ću. Šta tebi se kao sviđao? Obožavam. Što obožavaš? Ti obožavaš hip-hop? Da, od uvek. Daj bre, nemoj da me zezraš, molim. Ajde, promijeni.
Beži pre, volimo muziku. Ajde, zakuni se, majki ti, da voliš ovu muziku, pošto te nikad za ovoliko godine nisam nebala slušati. Kunem se. Zakuni se mene, ajde. Kunem se. Da je, ne podnosim. Ja kažem da nemam. Ja kažem, ja znam. Nemoj ti. Duši čovjek, mene te iznervio. Daj, Brenđek, šta je ovo? Šš, čuti se. A sada, dragi gledalci, uživite u poeziji našeg talentovanog pesnika nove generacije, Žike S. Miljkovića. Žiko, izvolite. Hej, živote, misliš da si mnogo jak? Braniš mi da budem ja. Hej, živote, misliš da ne možeš? Jer ja sam borac. Je to zločin, živote, da želim više vremena? Da proživim svaki tren, što duže, što duže, što jače. Mrzim te, živote, mrzim što si kratak. Moram da te mrzim, da bih znao da te ipak volim. Opalim te golim. Jo, budala bre, da si normalno. Jo, izvini, odličan je pesnik, stvarno. Hoćeš da ga zovemo na ručak? Koji ste se ljuče? Oh my god. A gde je iza? Uf. Uf, uf, uf. Ne idi tamo, ne idi tamo. Ljubav. Šta ti je? Jao, ja sam! Bože me, oprosti što me prepadaš tako! Pa šta ti je, Bože, šta vileniš ovde? Šta vilenim, pregledam horor ovde, ovaj ovom nabija vešalicu u oko, ti mi tu dolaziš kao duh, Bože me, oprosti, ona je tvoje majke, sotono! Odvrtan, kako si... Kunem ti se da sam u jednom trutku mislio da je ona sišla s nebesa i doći da me zapali sa svećom. Da verujem, znači više čovjek ne može da bude ni romantičan ni ništa. Uf, hvala ti, izvini, molim te, šta si htjela ovom romantikom? Da izazoveš srčani udar, šta? Ne, htjela sam da imamo malo sveće, malo neku atmosfericu, da popijemo neki šampanjac, na primjer, da tako, ali nema šampanjac. Problema. Ceo život mi je prošao pred očima, ti hoćeš da pijemo šampanjac. Ženim s kukavicom, idi spavaj, bolje bi ti bilo. Gde da spavam? Sada spavam, sad se mi u petu. Pa baš me briga. Kako me prepade, mila majko, ako nisam imao dva vezana srčana bolno bi. Ma da, da. Sad malo pod ovim adrenalina, mogu ti reći. Mogu ti reći da je ovaj dole mi je javio... Ne, ovo sad sam se potresla. Telegrafski da bi mi svi mogli da... A? Kako da ne, može, može. Ajmo, malo ne. A kako da ne može, evo to s duhom moje majke da popričaš tu temu. Ajde, mogo bi i duha da... Ne, šalim se, bre, ajde, samo da... Ko si ti odvrta? Šalim se, duđe, nisam dobro. Neću da me diraš sada, neću. Pa neću, to neću, meni malo nije. Meni malo nije, nemoj. Ja izvadim oko, pogledaj. Viš da tebi ni do čega bre nije stalo. Jeste, jeste, nego mi je nevjerovatno kako oni naprave oko da ispali da skako ćemo počekati. Dobra, ajde, pusti. Da, nema veze, da ve, neću doći. Pogledaj, on mu sisa krv. Anđelka, sisa mu krv. Anđelka. Ne testeram, ne testeram. Pa curi ti mozak, gde si kad...